ljudi, stream, ne mogu da verujem, znači na svaki 100 evrića pijemo ječan neks, ali vi niste svesni kakav tek content sredi. Znači ovako, prvo da kažem, Milane Veškiću, Andrija Đurić, Dino, hvala na subscribe, ovako, kaže, besalotkolno pivo za 100 evra, nije majke mi! Lažeš! Kunem ti su majku, evo, majke mi moje nisam znao! Majke mi, od ovog te crka od fetiša! Lažeš! Ovo nema alkohol! Pa ja, kukala mi majka! Zovi brzo nekog! Zovite doktore, neka mi pomognu! O, lajel, moguće, ja kunem se, znam da mi vjerojatno pola vas neće verovati. Ja sam teo mali Heineken, znaš šta smo mi uradili u metrou? Šta? Pa uzeli smo Heineken sa 0,0 alkohola. Kunem ti se u sebe. Jesi pričaš, evo ga na gengu si. Aj, molim te, dođi po mene, uzmi 30 piva na pumpi u fotogu. Odmah. Uzmi 20 piva, nemoj baš 30, ne znam, naš ono. Koji propust, ljudi, evo, znam da mi niko neće verovati. Propust. Aj, treći. Aj, ljubite, brat, pali G-klasu, ajde. Moram taksi. Taksi, aj, ljubite, brat, aj, ja, koji propust. Šta da radim? Ha? Mokice. Molim. Ne znam šta raditi. Kakav sam budal? Aj, molim te, trk. Ostaj, to ćemo vratiti, sad ću ja krenuti kako se zove. To ću ti zoveći. Znači, vratit će nam pare ovi. Moraju vratiti, moraju. Inače, tužba. Dobro, ajde, požuri. Brate, kakav, Savičić će, ljubite, brate, ljudi, ja ne mogu da verujem šta sam uradio, brate. Znači, ja sam pravim pijani stream i sve super, brate. Znate koliko sam se ja organizovao za ovaj stream, majke mi moje. Vidi ovo, meze, brate, belvedere. Okej, ljudi, pićemo belvedere. Ima Red Bulla, ima svega, brate. I ja, budala, brate, teo sam da uzem moje male Heinekene. I neko mi napiše, si mi 0% alkohol. Ja nikad nisam ni probao pivo sa 0% alkohol, verujte mi, nikad. I ja stvarno pišem ovdje 0,0 lager beer. Šta ti znači lager, jebote? Šta je Levager na Gamdumu? A, la propusta, brate. Kaže, lokop je baki ili, brate, ja sam pravio pijane live-ove pre bake, dok još nije baka postoja, tako da ne znam čemu hejt.